Veliki pozdrav, ja sam Dejan Burić i u ovom videu pokazat ću vam kako da konfigurišete svoje Gmail prijemno sanduče. Veliki pozdrav, ja sam Dejan Burić, vlasnik sajta dburic.net i affiliate programa Znanje i zarada, autor video kursa Naučite kako da postavite ceo marketing sistem korak po korak za promociju bilo kog vašeg biznisa i online učionice za internet zaradu. Kada se ulogujete u svoj Gmail nalog, ovde sa leve strane vidite neke informacije koje možete da promenite. Pre svega stavite kursor miša na ovo polje i kada se pojave ove crtice možete ovo da povučete dole. I sada vidite ovde imate opciju više, kliknite na ovaj trouglić i u padajućem meniju kliknite na ovo upravljaj oznakama. I sada ovde možete da podesite sve što želite. Na primjer, ako ne želite da se vidi ova oznaka sa zvezdicom, kliknite ovde na sakri i ona će se izgubiti odavde. Isto tako možete da uradite sa svim ovim kategorijama. Na primjer, sada ovde na početku imate primljene i poslate poruke i ako želite ovde da ubacite recimo kategoriju nepoželjne, ovde idete na nepoželjne i kliknite na prikaži i sada će se ovde prikazati nepoželjne poruke. Zatim otpad, kliknite na prikaži i ovde će se prijaviti otpad. I sada kada kliknete na ovaj trouglić, ovde su vam one osnovne kategorije koje su vam potrebne: primljene, poslate, nedovršene, nepoželjne i otpad. Ovde kad scrollujete dole imate opciju napravi novu oznaku i kad kliknete tu možete da napravite novu oznaku. Prva oznaka koju treba da napravite jeste arhiva u kojoj ćete da čuvate mailove koje ste dobili i ovde možete da unesete naziv te stavke i kliknite napravi. I kao što vidite ovde ste napravili arhivu i u nju možete da smeštate mailove koje dobijete. Ako ste napravili Gmail nalog kojim ćete se prijavljivati na e-mail liste, onda ovde možete da dodate još jednu kategoriju, a to je marketari. Kliknite ovde napravite novu oznaku i ukucajte marketari i kliknite napravi. I takođe ako posećujete neke sajtove sa raznim programima, možete da napravite kategoriju programi. Kliknite ovde i ukucate programi i kliknite napravi. I sada imate te tri osnovne kategorije i kada se prijavite na neku e-mail listu kod nekog internet marketara i kada dobijete mailove od njega, onda sve njegove mailove možete da smestite ovde u ovu kategoriju marketari i tako će vam uvek biti pregledno od svakog pojedinačnog marketara koje ste mailove dobijali. Isto tako i ovu kategoriju programi možete da stavljate mailove koje dobijete sa sajtova na kojim ste se upisali na e-mail listu. Ovde gore imate i ostala podešavanja. Kada kliknete ovde na opšta, ovde kao što vidite možete da podesite jezik, broj stavki po stranici i tako dalje. Ovde imate i font i tu možete da ostavite sve po defaultu, dakle ne morate ništa da menjate. Jedina stvar koju možete da ubacite jeste ovde potpis. Tu možete da napravite svoj potpis koji će se pojavljivati u svakom mailu koji pošaljete preko Gmaila i to na dnu maila može da piše vaše ime i prezime, adresa vašeg sajta ili naloga na društvenim mrežama, šta god vi želite možete da ovde napravite i to će automatski biti primenjeno na svaki mail koji pošaljete iz Gmaila, dakle sa ovog svog Gmail naloga. Ovde kada kliknete nalozi, ovde vidite možete da promenite lozinku za svoj Gmail nalog, ovde možete da uvezete email adrese iz drugih naloga kao što su Yahoo, Hotmail i tako dalje. Ovde imate opciju da proveravate poštu sa drugih naloga, dakle možete ovde da kliknete dodaj email nalog i tada će se ovde pojavljivati i pošta koju dobijete na tom drugom email nalogu. Ovde gore kada kliknete na ćaskanje, vidite da je ćaskanje uključeno, to je ovo dole i to je Google aplikacija da možete da ćaskate sa nekim preko Google-a, preko Google aplikacije Google Hangouts. Ovde možete da uključite ili da isključite to i da kliknete na sačuvaj promene. I kao što vidite sada nema više te opcije za četovanje. Ovde gore kada kliknete na napredno imate opcije koje možete da menjate.
Pokazat ću vam još i kako da koristite ove kategorije koje ste napravili. Evo ovde sam se prijavio na jedan sajt i sada sam dobio mail od njih i želim da sačuvam ove mailove u ovu kategoriju programi. Dakle, štiklirate ova dva maila, odnosno mailove od tog sajta na kojem ste se prijavili, kliknete ovde na ovu strelicu, premesti i sada ovde kliknete napravi novu, da napravite novu oznaku i ovde ukucate naziv tog sajta na koji ste se prijavili. I sada ovde imate ovo dugme da štiklirate i da ugnezdite oznaku pod određenim elementom. Kliknite ovde na trouglić i sada kliknete na ovo programi i kliknite napravi. I kao što vidite ovde u okviru programa nalazi se folder Elegant Themes i kad kliknete tu ćete naći sve mailove koje dobijate sa ovog sajta. Isto tako možete da uradite sa mailovima koje dobijate od onih internet marketara kod kojih ste se prijavili. Evo ovo je recimo jedan mail od ovog marketara. Dakle, štiklirate taj mail koji želite, kliknete ovde na premesti, zatim dole napravi novu i sada ovde možete da upišete ime tog marketara kod koga ste se prijavili. Zatim ovde kliknete na ovo i u padajućem meniju izaberete ovu kategoriju marketari i kliknite napravi. I sada ovde pod opcijom marketari vidite marketara kod koga ste se prijavili i kad tu kliknete tu ćete vidjeti sve mailove koje ste dobili od tog internet marketara kod koga ste se prijavili. I na taj način ovde sa leve strane imate pregledno od svakog marketara i od svakog programa na koji ste se prijavili i da možete te mailove da imate na jednom mestu i da pratite i šta su vam slali i kad su vam slali i kakvi su naslovi tih mailova i tako dalje. I to su osnovna podešavanja Gmail naloga.